Nalazimo se u srcu Beograda, tačnije u Knez Mihajlovoj ulici. A sada ćemo malo porazgovarati o srcu nauke, ali kad kažemo nauka, to svakako vezuje za Nikolu Teslu, a porazgovarat ćemo sa Teslinim narodom, sa Teslinim predstavnikom, a to je Nikola. Nikola, dobrodošli. Bolje vas našao. Nikola, možemo približiti našim gledaocima što je ono što vi zapravo radite? Mi imamo organizaciju jednu u Americi, jednu u Srbiji, zove se Teslina naučna fondacija i Teslina naučna fondacija je osnovni zadatak da promoliše rad i delo Nikole Tesle, ali isto ujedno i promoliše Teslin narod. To su nam glavni zadaci, a tu su razni odeli toga dela, gde imamo jedan jako, jako bitan odel, to je pravljenje Nikola Tesla klubova po svetu, obrazovanje mladih. Druga je ta organizacija Tesli narod, koja je prilično popularna. Uradili smo, a vaši gledaci mogu da odu na naš website teslinarod.com, gde smo uradili istraživanja na 7000 Srba po svetu. I u Matici tražimo rešenje kako napraviti što bolju saradnju između Matice i dijaspore. Pozivamo sve vaše gledalce da nam se priključe i svakako mogu da nas kontaktiraju preko našeg website teslinarod.com. Recite nam kakva je reakcija ovde, kako je u dijaspori na to tema? Pa, vrlo različita. Prvo, Matica je Matica, sve treba da se vrti oko Matice. Mi smo tu postavili smo probleme i za koje tražimo rešenja. Jedan od prvih rešenja je direktna saradnja Matice i dijaspore. U dijaspori veliki broj našeg naroda je jednostavno odustao od toga i ne razmišlja više o tome da postoji mogućnost da se naši odnosi unaprede. Mislim da svi moramo da radimo mnogo više na tome, da tražimo najbolje rešenje, da to ne bude tako. Da li inicijativa svakako treba biti ovde u Srbiji? Mora da polazi iz Srbije, mislim, svakako, ali mora da ima dobru podršku, a drugo, komunikacije koje mora da se uspostave između nas nisu dobro uspostavljene. Kad se priča o komunikacijama, one mora da idu u oba pravca. Ne možemo da očekujemo samo od države Srbije da to uradi, ali treba da vidimo isto kako to rade ostale zemlje, kako to rade zemlje koje su uspešne, kako razvijaju te odnose sa svojom dijasporom. Mi tamo mislimo da najveće bogatstvo države Srbije leži baš u rasejanju. Ali ne mislimo samo na to da ima najveći broj dolara ili eura, nego uopšte imamo ogroman, ogroman broj mladih ljudi koji su napustili ovu zemlju, koji su ovde završili dobre fakultete i rade negde po svetu. I oni se polako pretapaju u druge narode i to je nenadoknadiva šteta. Mislim, to je nešto što država Srbija mora da uradi da bi privukla te ljude. Inače, mi kroz istoriju smo se uvek pretapali u druge narode, u Turke, Muslimane, Hrvate, pa čak i Albance, veliki broj naših ljudi. Tako da možda tu bi baš trebalo da se država pozabavi tim problemom. Recite mi, neko ko ima više godišnje iskustvo u kontaktu sa ljudima kako ovde, tako i dijaspori, da li vi imate neki predlog kako unaprediti saradnju? Pa imamo puno predloga. Puno predloga, to je prvo, ti predlozi, mi smo i manje više znali sve, ali smo hteli da uradimo to istraživanje, da imamo šta to drugi ljudi kažu, i iz Australije, iz Nemačke, iz Švedske, iz celog sveta. Ja mislim da jedan od predloga jeste, i to je čak i naš princ rekao, otvaranje klubova, kulturno-umetničkih klubova po svetu. Naše crkve, crkveno-školske opštine i zajednice bi trebale da rade što više na privlačenju, posebno mladih ljudi. Mora da se urade određeni programi koji će da dovedu te ljude ne samo na službu, nego i posle službe. Vraćanje naših ljudi, koji profesora i ostalih koji bi mogli da rade ovde određena predavanja, da razmenimo malo više iskustava između Matice i dijaspore. Drugo, jedno od pitanja jeste, pa Pupin je davo stipendije našim ljudima po svetu da dođu ovde da studiraju. I to bi isto moglo da se uradi i sada, da
Mislim, njima nisu potrebne stipendije, ovde fakultet nije mnogo, ali bi trebalo što više ljudi animirati da studiraju ovde, jer oni će biti najbolji ambasadori. Ali ne samo naših ljudi, nego uopšte stranaca. Recimo, ima puno Amerikanaca koje ja znam, koji bi hteli da studiraju Teslu u Srbiji, jer oni misle da tu postoji. Kaže, pa tamo elektrotehnički fakultet, to je Tesla fakultet. Da, jeste, ali nema ništa tamo. Ima logike, ali nije realno. Ali nije tako, ne radi tako. Da. Recite nam, koji su projekti Tesline fondacije budućnosti? Nastavit ćemo definitivno sa tim važnim obrazovanjem mladi kroz Tesla klubove i projekat Teslinog naroda. Međutim, stvar je u tome što jedan od razloga zašto sam ja sada u Beogradu je da tražimo saradnju. Jedna saradnja je sa našom Srpskom pravoslavnom crkvom, a druga saradnja je sa Maticom Srpskom u Novom Sadu. Jer mi smo postigli naš maksimum. Mi više ne možemo da odemo dalje bez saradnje sa nekom od tih jakih institucija. I došli smo do zaključka da baš Srpska pravoslavna crkva i Matica Srpska su najbolje organizacije koje mogu da se uključe tu i da to donese jako dobre rezultate. Ne želimo više da se širimo, jer ćemo doći u situaciju da ne možemo ništa više da završimo. Školski programi u Americi funkcionišu jako dobro, eksperimentalni programi funkcionišu dobro. Znači, ako bi uspeli da nađemo ključ za saradnju Matice i dijaspore, to je nešto što bi najviše pomoglo ovoj državi i ovom narodu ovde, a i našima po svetu, jer nije lako biti u emigraciji. Nije to sve lepo izgleda i tako, međutim, bez svog naroda, bez kontakta, a najgore je to kad imate taj kontakt, a onda taj kontakt ne funkcioniše na pravi način. I lično ja nemam taj problem, ali znam da veliki broj ljudi ima. Jedna od najvećih manifestacija u Njujorku 14. januara, tačnije recite nam zapravo čemu se radi? Svake godine posle našeg Božića pravimo konferenciju Tesla Science Foundation, u stvari to je Tesla Spirit Award. Nagrađujemo razne ljude iz raznih oblasti koji su postigli neke rezultate na promociji Nikole Tesla ili Teslinog naroda. Zadnjih 11 godina to radimo, imali smo jako uspešne konferencije. Međutim, zadnje dve godine je to bilo usporilo radi korone i očekujemo da će ove godine to ponovo da krene punom parom ukoliko ne dođe ponovo do tih problema. Manifestacijom posjećate i nagrađujete, odnosno i dajete podstrek da naši ljudi u dijaspori rade što bolje. Da, sa jedne strane su naši ljudi, konferencija je podeljena u dva dela, da, taj srpski deo i američki, u stvari tu učestvuju svi, učestvuju ljudi iz raznih zemalja. Jako je važno da ljudi koji urade nešto da budu prepoznati, pa čak i sa tim sertifikatima, malim nekim poklonima, medaljama, knjigama koje dobijaju. Tu na istom tom mestu upoznaju i druge ljude koji se bave vrlo sličnim problemima. S jedne strane je Tesli narod i saradnje sa Maticom, a s druge strane ti isti ljudi pokazuju šta su napisali, pokazuju njihove knjige. I šta je važno tu, veliki broj njih posle konferencije, jer mi pozivamo na konferenciju najbolje. I veliki broj njih ima mnogo veći uspeh posle konferencije nego što imao pre toga ili što bi imali bez konferencije. Ono što smo zaključili iz vašeg razgovora, to je da na pravi način informišete kako našu omladinu, naše nove generacije, tako i ljude u dijasporu i ljude koji su iz Amerike, svakako šta je to Srbija, šta je to nauka, šta je to kultura, a zapravo čuvamo sve to je zaborava. Trudimo se da tako bude i nadamo se da će kroz ovu vašu reportažu da se priključi još više ljudi koji će to da rade, jer to je projekat koji pripada celom narodu i ceo narod to mora da radi, ne samo naša mala organizacija. Mi definitivno se trudimo i jako je to važno za nas da to tako uspe, međutim, moramo svi da radimo na tome. To je lepa poruka za kraj razgovora, da moramo svi da se ujedinimo kako dijaspora, tako i Matica. Hvala vam. Hvala vama.